Dobar dan, gospodine Vučiniću, mi se opet čujemo, ovo je nešto učestilo, ja ne znam šta se ovo događa. Ovi Amerikanci baš nikako da nas ostave na miru. Nema i sad u tri dana dva članka o Srbiji, u jednom koliko čujem spominje se čak i da su mi neki skandal napravili, ali dobro, kakav bi mi bili kanal da nismo napravili skandal. Kažite, pa, dobro, to se radi o ovom novom članku, pošto su ovi Amerikanci nestašni, zapravo gospođa Helena je vrlo, ili gospođica Helena je vrlo, kako da kažemo, vidimo, nemirnog duha i nešto se navraza na Srbiju. Pa prvo, da kažem, da ovo što si već pomenuo, gotovo je, da kažem, neverovatno da se tekstovi o Srbiji tamo otprilike javljaju jednom u 5-6 meseci, a sad se javljaju dva teksta u tri dana. Tako da je to vrlo čudno. A mi smo u onom prvom tekstu govorili da mnogo sada, da ne pričamo o tome, da se ponavljamo, ali u onom prvom tekstu je bio naslov da Vučić od Srbije stvara muslimanski kalifat i oni su to objasnili. Uglavnom, verovatno je to najviše i privuklo ljude da vide o čemu se radi i oni kažu da je taj tekst izazvao skandal u Srbiji, pošto je jedino Danga portal to objavio. Šta drugo da kažem nego da smo eto prošlim razgovorom napravili skandal. Sada oni ponavljaju, kažu, sada da ne pretjerujemo, nisu naravno, da, naravno da oni to kažu. Amerikanci vole da preveličavaju i tako su preveličali i ono što je reakcija. Svakako. Ne, samo kažem šta su napisali, ne kažem ja otkud ja znam da, što ti kažeš, ne pravi se ovde skandali u ovoj zemlji tako lako kad skandala ima pet na dan. Ali ovde je zanimljivo da su opet krenuli sa jako, jako bombastim naslovima kao onim najžućim tabloidima i naslov je srpski diktator Aleksandar Vučić vodi najveći kriminalni kartel u svetu. To je naslov, onako mora se priznati kao od najžuće štampe. E, sada je samo zanimljivo ti pomenu Helen, ovog puta je opet začuđujuće da je neimenovan autor, piše admin. Znači nije više Helen, nego izgleda sada i ovi postaju ko kurir, ono ekipa kurira, da se ne bi stavilo ime. Jako vidim da mi piše Helen Fitzgerald, tako da... Jel opet? Dobro, ajde, ja mislim da je to admin. Počinjem polako da sumnjam da gospođa Fitzgerald nekako kao da ima neke veze sa Srbijom. Da, pa sigurno da ima. E, ovde je zanimljivo isto da je tekst jako aktuelan, pošto se odnosi na godišnicu obeležavanja bombardovanja i na govor predsednika Vučića ili obraćanje povodom tog događaja, znači da je pisan sad, da nije čak ni nekoliko dana star, nego u jednom danu, kako bi rekao, da se pojavio. I u ovom tekstu uglavnom Amerikanci smatraju da su oni neopravdano napadani ovde od Vučića i od nas kao zločinci, da su navodno ovaj se žali da smo mi ih proglašavali agresorima i ubicama i to su obeležili kao veliku antiameričku propagandu, pa onda kažu da to jako liči na Slobodana Miloševića koji je to isto radio i on smatra da se sada Srbija vraća u 90. sa istom retorikom, a onda je zanimljivo da sada podsjećaju čitaoce, ja to mislim, zato sam siguran da ovako nešto sigurno je za američko tržište, a ne za našo. Naše čak i mene zbunilo da oni sada nama kažu da mi ne bi trebali da pričamo protiv Amerike. Slušaj, zašto? Zato što su oni nama 45. godine kad smo mi bili siromašni, jel tako, i posle rata razoreni, da su nam oni tak pomogli, predsednik Truman. Ako se setimo sada lika predsednika Slobodana Miloševića, ja lično ga smatram za veoma lošeg političara i lošu političku ličnost i mislim da nas je sahranio
i da je bio lopov, da je krao koliko je mogao i sve najgore o njemu mogu da kažem, bio sam i na demonstracijama protiv njega. Ali ono što bi mogao da kažem za Slobu, da je uradio odlično i da ga pohvalim za jednu stvar, a to je bila situacija kad je bila pobuna na Kosovu. I sad ja se gledam on kao predsjednik Srbije šta je mogao da uradi u jednom momentu kada su se naoružani ljudi pojavili u njegovoj rođenoj zemlji i počeli da ubijaju oko. Znači on je morao, pazi, da bi zaštitio mir na svojoj teritoriji, da pošalje tamo vojsku i policiju da se to sredi. I po meni jedino što je uradio kako treba za celu to svoju karijeru je da je reagovao kako treba na tu situaciju na Kosovu. E sada, ako si primetio, kad mu je bilo ono suđenje u Hagu, oni su njega jedino za to kinjili. On je jedino bio loš njima zato što je uradio to na Kosovu, a ovo sve ostalo je njima bilo sve jedno. I to mi je sad paralela da ti kažem sa Vučićem. Zato ako Vučića možemo da proglasimo za jednog čoveka koji je ovdje i opljačko zemlju i zabranio sve moguće slobode i povezao se sa kriminalom, sve to je u redu da je tako i da će da nas uništi ako ostane, ali ono što možeš da mu kažeš da je dobro, to je da je, na primjer, ovo obeležavanje godišnjice od kad je on na vlasti NATO bombardovanja i da podsjeća ljude na to NATO bombardovanje, da to nikada ne zaboravimo. To možeš da mu kažeš kao nešto što je pozitivno uradio. I opet kao Sloba, za jedinu stvar koju je pozitivno uradio, ovi ga Amerikanci najviše napadaju. Znači, to su neke čudne relacije. Da, apsolutno se tu slažemo. Sad ako bi ja mogu samo da dodam, nikad nisam bio fan Slobodana Miloševića, naravno podržao sam ga onog trenutka kada je bio u Hagu jer je braneći sebe branio i Srbiju, ali ne mogu se porediti, ipak Milošević i Vučić nisu kapaciteti, ovaj je ipak bio državnik, ovaj nije, ovaj će ostati u istoriji kakav takav, a ovaj nesretnik jednostavno možda će samo da bude kao najsmešniji primjerak nekog vladara ili tako dalje. Tako da nisu to kapaciteti koji mogu da se porede. Evo ovaj na kraju krajeva i za njegovo vreme smo se odbranili od te agresije, ovaj je na nivou da napravi neku bedno obeležavanje, to je moglo mnogo više na državni ovo da se uradi, znači se sramotno što se radi. Tako da slažem se da Amerikanci napadaju, ako je to jedino što je, slažemo se da je možda dobro kod ovog nesretnog Vučića, ali moglo bi to i mnogo bolje da se uradi. I mislim... Ja ne sam opet, ne mogu da shvatim, ti si to bombardovanje i preživao za razliku od mene, ali meni je nejasno da ovi ljudi iz te američke, ne znam, propagandne administracije, nije mi jasno da li su toliko glupi i zaostali da ne mogu da shvate da je NATO bombardovanje jedna otvorena rana srpska koja neće da zaraste i da tu ne diraju. Pa nemoj da diraš u nešto gde smo najosjetljiviji. Ali pazi, ali ja bih rekao nešto pozitivno sada za Amerikance, da mi ti ne zameriš. Živo me zanima što ti ima pozitivno. Pa znaš šta je, nije pozitivno, nego pazi, to u psihijatriji ti vrlo često kažu kad odeš negde, vrlo je često stvar jedan. To je napisao neki čuveni psiholog, četiri najvažnije stvari. Jedna je nemoj ništa u životu lično da shvatiš. A šta sam teo da ti kažem? Ovo što su nama uradili Amerikanci i što nas ovako pobiše u ovom bombardovanju. Nemoj da pomisliš da je to zato što oni mrze Srbe. Ne, oni bi tako bombardovali i Panamu, tako bi bombardovali i Belgiju, tako su potrovali i bombardovali one ljude u Vijetnamu, tako su one Indijance trovali ćebadima koji su imali one bakterije da ih pobiju.
Razumeš, tako su brutalni bili i u ratovima ovima, gledaj šta uraduše u Iraku, samo ovo najnovije. Znači, to je jedna nacija koja, da ne shvatimo mi sada da su oni to uradili zato što kao mrze Srbe, kao narod, što smo mi Srbi ili pravoslavni. Ne, nego jednostavno ovaj, što reče onaj engleski političar, ovaj, prijateljstva prolaze i dolaze, a interesi su večni. I znači, u tom momentu mi smo imali nesreću kao narod da su njihovi interesi da ulete na Kosovo, da se tu naprave da bi prema Rusima, da bi odvojili Ruse potpuno od Jadranskog mora. Mi smo se tu našli na nezgodnom mestu, u nezgodno vreme, kako smo u celoj istoriji bili, i zato smo to istrpeli. Znači, ovaj, ne bi da, nisam mislio da ih branim, nego da objasnim, ovaj, nije to nešto lično protiv nas, da neko ne priča o ovim Amerikanci. Isto je njima, što misliš, pa oni su one šiptare pobili tamo ovim, i oni... Zaista, zaista mi je sada mnogo lakše, eto, prosto sam zaboravio da su stotine hiljada dece pomrlo ovaj, od NATO agresije do sada, baš mi je onako, mnogo mi je sada lakše zbog toga, jednostavno zaboravit ću grobove te silne... Ne, ne trebaš ništa to da zaboraviš, nego da pomrlo tumora, zahvaljujući toj divnoj NATO intervenciji zvanoj Milosrdni anđeo. Sad mi je mnogo lakše, pošto to nije bilo lično, it's only business. Mislim, baš... Ne, hoću da ti kažem, ne, mi trebamo da shvatimo da živimo u tom svetu i da su oni takvi i da će tako večito da ostanu. Neće oni da se promene. I ne trebamo da pomislimo ni jednom momentu da ako smo čak i u dobrim odnosima u nekom periodu u istoriji, da neće da nas reknu opet. Jer oni to tako radi. Za njih nema za njih ni većih prijatelja. Ajde malo da budemo realni. U prošlom veku, u dva rata, stradalo je blizu 3 miliona Srba. Znači, samo u dva rata. Plus ova treća agresija koja je bila da će još najmanje milion od posledica, ako ne i više da strada. I sad gledaj, imamo situaciju, recimo, jedna susedna zemlja ovde pored nas, koja strašno vrišti i koja ima veliki kompleks u Srbije. Kod njih stradalo ih je 1000 do 2000 u ratu. Svataš? Znači, to je cifra koja u Srbiji više pogine godišnje od saobraćajnih nesreća, pa čak i u toj zemlji. Ali ne, oni vrište i urliču kako se zove, kako su mi napravili genocid, što je nemoguće kada pobiješ 1000 ljudi, to nije genocid. Ja? Znači, ali zato ćemo mi stalno da minimalizujemo naše žrtve, tako ćemo i 99. to nije ništa strašno, nema veze što će milion ljudi da pomre od tumora i možda više da su nas desetkovali potpuno, to nema nikakve veze, to je samo biznis, ne trebamo mi da se ljutimo, moramo da razumemo ono koga napada, bože moj, nije ni njima lako, ipak je to bolest, kako da kažem, ono, kao sad ovo, kao da, ma to pedofilija, ma da, to je bolest, treba da ih lečimo, znaš, nema veze što on malo siluje decu po parku, leto, siroma, treba se leči, i tako dalje, i tako dalje. Mislim, ja se izvinjam, ali ja se ne slažem s tim, za mene to potpuna perverzija, ne mogu da prihvatim da imam razumevanja za neko ko je pobio 4 ili 5 miliona... Ne, pazi, uopšte ne treba... 120 godina, to stvarno izvinjam, ali ja ne mogu s tim se složiti. Ne, pa ja ne znam da sam ja uopšte objasnio da treba ima i razumevanja, nego treba shvatiti, prihvatiti da su to takvi ljudi ko što jesu. Ja ne znam, pazi, ako gledaš, meni je uvek bilo zanimljivo da, na primjer, mi, Srbi, kroz našu celu istoriju, od kad se pamti, nikada i nikada nismo imali robove kakve su imali Amerikanci, na primjer. Mi smo, na primjer, svoje zarobljenike uglavnom asimilirali da budu s nama, a nismo ih terali ko robove i tretirali ko životinje. Mi to nemamo u našim genima. Mi nemamo takvu vrstu ponašanja, a oni to imaju. Ne samo Amerikanci, nego svi ti na zapadu. Pazi, do pre stotinak godina, ne znam da ideš ne znam koju prošlost, ovi Belgijanci koji su ti ne znam koliko civilizovani, su sekli noge i ruke u Kongu, tamo onim crncima. Pre 100 godina. Veka, pre 50 godina su zatvorili zoološki vrt u kome su imali crne ljude. Mislim, neću pričati. Ali hoću da ti kažem, sve je to isto i zato ne trebaš da se iznenadiš, mi pomislimo, znaš,
sa naše tačke gledišta da je suludo da ti ideš i da izbombarduješ neki grad i da truješ neki narod, to ti deluje nenormalno, a njima ne deluje. Njima ne deluje jer je cilj opravdava sredstva i to je za njih normalno. Tako da ja kažem ti, ne treba njima, ne daj Bože. I opet, opet sad bi ja došao i na jedno filozofsko pitanje, već dva put se pojavlja tu, čak je to rekao i Vučić, kaže moramo da oprostimo, a ne smemo da zaboravimo. Pazi sad ovo, moramo da oprostimo, a ne smemo da zaboravimo. Tu rečenicu je prvi put i ona je jako popularna, ne popularna, nego zna se, to je prvi rekao, Dačić je rekao patrijarh Pavle, nije patrijarh Pavle, nego je to rekao patrijarh German kad je bio u poseti Jasenovcu. I on je rekao moramo da oprostimo, ne smemo da zaboravimo. Pa sada Vučić se pravi pametan, pa to isto ponavlja. Ali bilo je onih kritičara patrijarha Germana koji su rekli kome da oprostimo. Da oprostimo onim koljačima, da oprostimo onim koji su deci vadili oči i punili bura. Znači njima treba da oprostimo. Ne treba ni da zaboravimo, ni da oprostimo. I ovo sad što kaže Vučić, treba da im oprostimo. Šta to znači treba da im oprostimo? Ajde sad objasni ti meni. Šta to znači? I drugo, pazi, ako si hrišćanin, onda shvataš da treba da oprostimo, to je tačno, ali za oprošt je neophodno pokajanje. Znači, ako ti je nešto neko uradio, pa se pokaje i zamoliti za oprost, onda bi hrišćanski to trebao da prihvatiš. Ali ovi se nisu pokajali. Nasuprot tome, ovaj tekst o kome smo počeli da pričamo, oni ne vide ništa loše u tome što su nas bombardovali. Jesi ti shvatio iz ovog teksta da oni apsolutno ništa loše ne vide u tom bombardovanju? Ništa. Tako je. Eto. I onda ne možeš ti njima, pazi, ali ne možeš ti njima, da oprostiš ako se nisu pokajali. Čak pazi da pazi kad sam ja bio u Australiji, to je bilo veliko pitanje, jer ovi, izvini, vrlo je lepo poređenje. Ovi aboriđani su, kao i što znaš, u svoje vreme tamo ubijani ko životinje, odsecali su im glave i dobijali po jednu funtu za glavu u svoja vremena. Pre 34 godina su im oduzimali decu, kao nisu sposobni. E sad, pre 3 godine, 4 kad sam ja bio, pošto je valjda sazrelo neko vreme, pa su se valjda opometili, koliko to iskreno nema veze, napravljeno je stvarno lepa jedna ceremonija gde se lično, znači premijer Australije glavni, onako sa stvarno najlepšim mogućim rečima, koliko je god to moglo, izvinio ovim aboriđanima, svima koji su propatili. To je bilo u parlamentu, to je na sve strane objavljeno, bili su ti aboriđani tu, znači ovi su im se izvinili. Sad, da li je to dovoljno ili nije, pa reci. I sada takvim ljudima koji su se izvinili za sve što su uradili i priznali svoje grehe, možda, ajde, hrišćanske to oprostiti, ali kako da oprostiš ovima, kako Vučić misli da oprosti ovima koji to ne smatraju za greh, kako bi ti rekao. I evo da ponovim na kraju, stvarno ja nisam u početku to ni mislio, nego kroz naš razgovor dođe mi da je poenta ovog teksta koji smo mi pročitali i koji je tebe i mene ovako uzbudio, poenta je da se oni ni malo ne stide toga što su uradili i čak smatraju da su to odradili posao što bi se reklo dobro. To je mišljenje Amerikanaca o NATO bombardovanju. Znači, zaključak cijele ove priče je da ovo što su pisali, oni i dalje pripremaju svoju javnost ili već nekoga tamo ko to čita, da opet optuže Srbe da su mi opet najgori, ali su već u prošlom onom rekli da postajemo pretnja za bezbednost i sve ostalo, što će reći da zahvaljujući promeni, ali moram da napomenem, ja sam to više emisije spominjao,
Ovde ljudi imaju pogrešni stav da jednostavno da određeni deo da ne znam, Trump je prosrpski političar, Biden je antisrpski i tako dalje. Ja bih volio da oni razumeju jednom za svagda. Nema prosrpske politike u ovom trenutku preko bare. To ne postoji, niti je bilo, niti će biti. Kada to ljudi shvate ovde, ne postoje neki tajanstveni kuanoni, tajanstvene, ne znam, priče i tako dalje, ne pržite se, neće vas niko spasiti, ovo što vam piše tamo i ono što sad mi čitamo, to je ono što oni misle o nama svim. A to je da su mi pretnje za bezbednost i opstanak nacionalne bezbednosti jednih američkih država, region i svet. Vučić nije čovek koji je protiv njih, Vučić je čovek koga su oni postavili i ovo je samo jedna razmazana igranka da se njemu podigne na jedan izvestan način rating, time što će ga oni napasti, a da mi se spremimo između redova, spremimo se za ono što dolazi, a kako stvari stoje, opet će po Srbiju najvjerojatnije biti veoma ružno, jer njima nije bitan Vučić kao što im nije bio ni bitan Milošević, da im je to bilo bitno, njima je čak Milošević nuđen na tacni, lako ćemo mi da skembamo Vučića da im ga isporučujemo, ako je to najveći problem, ali to neće biti problem jer oni hoće da idu dalje. U ovom trenutku, znači, Srbija se truje sa svih strana, kao što je trovana 99. godine i to ono što ljudi moraju shvatiti. Meni je žao što će opet 80% ljudi vikati da smo mi ne znam ovo ili ono, ali ove što da radimo, mi smo rekli, evo sad ste čuli otvoreno, znači da ne bude zabune, otvoreno vam je rečeno, ko sluša dobro i razume, ko ne sluša tera po svome, dobro, radite svako svoje. A samo ja da kažem, na kraju ovog razgovora, da ja kažem, ja sam tebi rekao par puta, a nisam od tebe dobio baš tu neku podršku, a to je da ja dosta redovno čitam ove Vučićeve tabloide koji samo njega hvale, Kurir, Alo ili ne znam koji, i to baš iz toga da znam šta se dešava, da znam šta se dešava i šta nam spremaju, jel šta Vučić misli, to ti u tabloidima. Zato isto po istoj logici smatram da bi trebali malo da pratimo šta piše ovaj portal, da vidimo jel možemo iz toga da zaključimo šta nam se sprema, a ne da bi mi sad verovali u njihove priče ili ne verovali, ali kad pročitaš i ako imaš neko iskustvo životno ili političko i sve jedno, ti možeš iz ovih tekstova da naslutiš koliko god tu imaju, što smo ja i ti jednom govorili, svaki tekst je njihov napravljen od 75% laži i 25% istine. I ta, znači, i ta istina se tu malo pridoda da bi ova laž mogla lakše da prođe. I sada mi koji, ajde i ti i ja koji imamo toliko iskustva, možemo odmah da pronađemo i da vidimo u tekstu o čemu se radi, ali nije loše to pročitavati da vidimo šta nam se sprema. A iz ova dva teksta od pre dva dana i ovog današnjeg, jedino možemo da zaključimo po meni da je za razliku od ranije izuzetno povećano interesovanje, da kažem, Amerike za situaciju ovde u Srbiji. Čini mi se dok je bio Trump da je to bilo malo ko usporen film, i da se tu nešto mnogo nije dešavalo, sad sa novom administracijom američkom, čini mi se kroz ove tekstove da možemo da shvatimo da se ovde ubrzava stvar. A šta će na kraju da dođe, stvarno nismo ni ja i ti neki proroci, ali da su ovi jako aktivni na ovom terenu i da će ovde nešto da se dešava i da će da bude nekog tumbanja, ja bi to mogao da garantujem.